passando. E eu me dei. Acordem assim que levanta isso, né? Aí desenho o tato, se inscreve no broia. Tava, Patrícia, você tinha tava meio com esse nego, broia. Aí fica com. Halo. Halo do bordão. Onde está na pera? Смрдива ми сърце. Хубаво бе, смрди сърце, маймуне ядам. Защо кажеш мене? То се връжа теби. Синка, живой да сила, си цестох телефона, напиш, че ти ви рачун. Нисло, бе, синка, живой, да бъде пера, що ти га стела. А, живой най босика. Бъде, бе, Синка, дози, мамо. Шта е било, живой, шта хочеш сам? Юче смо зови тато Сарепа за добра, айде да назовем мамо. Айде, айде, айде. Карма, Пися, карма, айде. Шта е, ко се зове? Halo. Dobar dan, ovdje je poštar. Dali ste mi juče vaš broj telefona? Malo ste mi se nabacivali. Ja se izvinjam, ovo je sigurno neka greška. Ja sam vam moj broj telefona dala zbog pošiljke. E pa imamo pošiljku za vas. Ja ništa nisam naručila. Pa naručili ste mene onog dana kad ste mi dali vaš broj telefona. Pa ja ne znam, ali dobro kad ste se već ponudili, možemo se dogovorimo nešto. Aaaa! Morat ćeš opasno da si iskupiš ovo. Eco, stigla sam kući. Ne, ne, mama, stigla je kući. Ajde, dođite ovamo da popričamo malo. Ne, ne, dođi ti ovdje da popričamo. Slušajte, želim da pričam sa vama o onome što se desilo danas preko telefona. Možete za pošta? Sramota pre za tatu. Voj! Dobro, ajde, recite što vam treba pa zaboravimo na sve ovo. E pa ovako, meni treba električni trotinet. Sinki treba bluetooth slušalice i meni Sinki treba jedna TikTok profila preko 20.000 followera da bi mogli da snimamo. Super, Tamara, naše kolege TikTokeri organizuju giveaway. I što treba da uradimo? Sve što treba da uradite jeste zapratite TikTok profil tiktokeri.poklanjaju i sve profile koji taj profil prati. I komentarišite na ovom klipu šta želite da osvojite i tagujte dva prijatelja. Ajde, ajde, ajde! Dođi, Sinka! Ne moraš ništa, mi kažeš, već znam šta radimo. Ajde, da zovem mamu, se skrivem broja pomovo. Pazi, za to može ovaj, samo mi isprati. Tarama, Trisija, Tarama. Ko zove više, ne mogu da otvorim nijedan dan, molim. Vuče ljubavi, jel si ti? Šta bre vuče ljubavi, alo bre, ko si ti? Nije bitno ko je to, ako ste vi, izvinjavam se, kako vi razne imate sa Vukom? Ja sam njegova žena, on je moj muž. Muž, pa kako muž, ja sam njegova verenica. Kakva bre verenica sad? Ne verenica, verenica. Šta, verili ste, šta, ne kapiram ništa. Tako je, verili smo se pre neki dan, vodio me na skupu večeru, po skup hotel. Aha, tebe vodi na skupe večere, a meni ni gaće kup, sad ću mu... Tata ga je najebu. Stigao sam kući. Gde si ti do sad? Bio sam na poslu, što? Na poslu, a? A šta ti je to crveno na majici, neki karmi nešto? Ne, pa mi je kečap dok sam jeo. Aha, dobro. Ajde, ajde reći šta se desilo, slušam, ajde. Zvala me neka ženska, tražila je tebe. Šta, kakva ženska i šta je rekla? Rekla mi je da je tvoja verenica. Moja verenica? Samo što me zvala sa skrivenog broja i nisam, nemam njen broj sad. Zvala te sa skrivenog broja? Sika, Živojine, sila se te dole! Živojine, tata, da si provalio, zovemo sa skrivenog broja, šta ćemo sad da radimo? Imam ideju, uzet ćemo tatin telefon kad ne bude video i moj broj ćemo staviti kao da je mamin broj. To jest, kad ga ja budem zvala izveći kao da ga mama zove. Super ideja, jedno kad tata stava sad, ajde. Ajde, ajde, brzo promeni broj, vrati mu telefon. E, ne piše više Živojine, nego piše Aleksandra. Živojine, Živojine, brzo vrati mu telefon. Zvani, brzo zvani. Ko je sad ovo? E, ljubavi. E, dragi, jel spavaš? Ne, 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 samo drankam, šta je bilo? Izvini, molim te, ljubavi, moraš hitno da ideš do prodavnice. Šta treba da kupim? Treba da kupiš plazmu, klipsi, čips, grisine, sladoled, tortu. Pa šta će tebi sve to? Ma ja pravim neki desert večeras, mislila sam da te obradujem. A, dobro, dobro, ajde, ajde, idemo. Ćao. E, ljubavi, stigao sam kući, kupio sam sve što treba. A šta si kupio? Pa kupio sam sve što si rekla, plazmu, klipsi, tortu, sve, rekla si da spremiš neki desert za mene. Kako mogu da napravim desert od klipsija i čipseva, samo mi to objasni, ja ti to nikad nisam rekla. Ne kapiram, zvala si mi, rekla si mi šta sve da kupim i da ćeš napraviti desert, ne kapiram šta je sad ovo. Ja tebe stvarno nisam zvala, evo, kod kuće sam cijel dan i da mi treba da idem do prodavnice, otišla bi sama, što bi tebe zvala? Jesi, čekaj, jesi opiš, Aleksandra, zvala si me, evo ti telefon poproveri. Stvarno piše, sam te zvala. Ljubavi, ovo nije moj broj telefona. Nego čiji je broj, izvini. Imaš pravo jednu da pogodiš. Živojine! Živojine! Sinka! Ajde, zovem mamu sa skrivenog broja. Samo sam te čekala, ajde. Arma, 30.
zvoni telefon po ceo dan. Halo. Dobar dan, gospođa Aleksandra, ovde direktor škole Mlađan. Dobar dan, direktore, kako ste? Ja sam super, ali ne znam kakve ćete vi biti kad čujete ovo. Što, šta se desilo? Pa, jer vi znate da Živojin ima jako loš ocenu u školi. Znam, znam. E, pa, ne znam kako ovo da vam saopštim. Molim vas, samo mi recite. Živojin je pao na avgust. Prekinula sam vezu. Živojine! Molim, mama! Zvao me direktor škole i rekao mi je da si pao na avgust. Što je to rekao? Kako što? Kako ja mogu da znam što? Pa ja valjda treba budem obaveštena o tim stvarima. Pa eto, sam će obaveštena. Znači, pao si na avgust. Ne, nego tebe direktor obavestio kao da jesam. Prestani da me zajebavaš i reci mi si pao ili nisi. Pa ja nisam znao da jesam. Znači, jesi. Valjda jesam. Pa dobro, jesi znao da od danas nećeš više izaći iz kuće do kraja leta. Znao sam, zato i nisam rekao. Simka! Ne moraš ništa da mi kažeš, idem u akciju. Pazi sad ovo. Darava, 31 darava. A, u kome sad zove? Halo? Ćao, je li to Vuk? Jeste Vuk, a ko je to? Daliborka ovde, da li mi se sećaš? Ne, ko je Daliborka? Kako me se ne sećaš, ostavio si tvoj broj telefona na papiriću kad si plaćao račun. A, sećam se. Pa eto, sad te zovem da vidim da li si zainteresovan da se družimo. Izvini, ali ja sam zauzet, imam i ženu i decu. Pa sve što je zauzeto može biti oduzeto. Lepo, lepo rečeno, bravo si, ajde, možemo da se vidimo. Tata! Najbosanka. Deco, stigao sam kući, donosam vam grickalice. To ti neće pomoći, tata! Dobra, a šta će mi pomoći? Pa s obzirom si prevario mamu, to ti neće pomoći. Čuti, Živojine, molim te, nemoj ništa kažeš, ali nisam je prevario. Nego šta? Ne mogu to vam objasnim. Morat ćeš nekako da se iskupiš. Recite kako, ajde, iskupit ću se. Ima nešto što treba meni i Sinki, a to mama nije uspela da vam omogući. Šta? Električni trotinet, bluetooth slušalice i profil za TikTok od preko 20.000 followera zato što Sinka i ja želimo da snimamo. E pa super, i onako radimo giveaway i sranje sve je kupi. Može da dosvojite električni trotinet MS Energy, bluetooth slušalice i TikTok profil od preko 20.000 followera. A šta treba da uradimo da bi osvojili sve to? Da zapratite profil tiktokeri.pohranju sve profile koje taj profil prate, dok me naravno napišete šta vi najviše želite. Zamrzivača! Čekaj, znamo! Halo! Simka, Živojine, molim vas, izvadite meso iz zamrzivača, zaboravila sam! Dobro, mamo, ajde ćao! Šta je to, mamo? Da izvadimo meso iz frižidera. Gledaj, okay. Gledaj, gledaj! Meso! Simka, Živojine, stigla sam! Šta sam ja rekla za meso? Zaboravili ste, a? Zaboravili? Zima! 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 Zima